Dobrodošli u naš novi vlog. Evo ga. Evo, mi smo upravo krenuli. Idemo malo. Idemo u Krapinske Toplice. Na festival nekakvih starih. Nešto od čega već. Ne znam, ne mogu doći za prave. Uglavnom nekakav festival. Gdje će biti, znači, neki od izvođača će biti Škender, onda Pepelko, Mabarovi i naša Sandra Petriš. Nu, namjerno nismo na početku spomenuli, jer ona dolazi kao šećer na kraju. Tako je. Do našeg nabrajanja. Tako je. Ona je danas jedna lijepa, slatka jagoda na kraju. Da. Eto, šta drugo reći, idemo pomalo, snimat ćemo stvari po putu, idemo, pošto imamo vremena do Trga pješice, i eto. Vidjet ćemo šta ćemo još u to vrijeme, možda nas sretnite i malo u McDonald'su, možda u McDonald'su vratimo malo na kavu ili na nešto, dobro, kavu smo popili, ali eto. To kažem kavu, ne mora biti kava, da. Da se ne vidimo, može biti čaj, može biti onaj fini frappe. Jeste, može biti vaša. I šta drugo reći, eto, odamo malo. Ja pa šmrtam da već hvati dana. Ali eto, eto, šta drugo reći. Sve kad se dobro svrši, kad recimo se složite sve kako treba, uvijek vam i dobri prijatelji naša poznanstva pomognu. Da. Šta drugo reći, eto, naš jedan pred nas vozi tamo i nazad. Eto, to mi je drago. I bit će s nama, nadamo se da će htjet, da bude s nama, da nije u autu bez veze da čeka. Malo ćemo se zabaviti, malo ćemo biti među njima družice i probat ćemo nešto snimiti tamo. Jer je dosta nisko su sjedala, vidio sam sliku, Sandra mi je poslala, morat ćemo se jako dobro organizirati, ali sve u svemu ćemo vidjeti šta i kako i gdje, i to je to. Ništa, ljudeki moji dragi. A mi se za sad odjavljujemo, pa se vidimo u nastavku puta. Tako je, vidimo se, javljamo se iz tramvaja. Javljamo se iz tramvaja, kao po običaju. Tako je, pozdrav. Pozdrav. Mi smo ušli u trafu i sada zajednice, idemo polako prema Savi. I to je to, ja sam upravo nešto pojela. Tražit će malo kasnije jer nešto nije dala sa želacem u vašu redu. To je bilo, ali da. Po putu smo se još malo znavili, vratili da smo uzeli neke napiti to te nam treba i idemo prema Savi. A onda tamo se čekava daći i idemo u Krapinske Toplice. Da. Mi se javimo iz auta. Javimo se iz auta, da. Pozdrav. Evo nas ponovno. Mi smo upravo prošli naplatne kućice. Nešto. Sad smo na autoputu, jel? Da. Pođeš na autoput ispod nas. Da. Da. Vidim. Ovo je bilo trik pitanje. Aha, trik. Retoričko pitanje kako su meni napad rekli. Isto sam tako negdje pitala, treba pomoć, kažem treba, treba. Ali to je bilo retoričko pitanje, kažem da. Tako. Uglavnom, to je to. Mi polako putujemo prema Krapinskim Toplicama. I to je to. I mi smo tamo oko 5:10. Tako. Eto ga, tako da našli smo prijevoz, tamo i nazad i to je to. To je to. Vidimo se u idućim.